Od 10.2. imat ćete priliku da skinete IDJ TV aplikaciju na kojoj ćete imati bezbroj mogućnosti, a neki od njih su da pravite svoje playliste, fejvujete omiljene izvođače influencere, čitate najsvežije vesti, učestvujete u konkursima i osvajate zanimljive nagrade. Budite među prvima koji će preuzeti novu aplikaciju na Google Play Store-u i App Store-u i doživite novu dimenziju zabave. Nikolija je objavila novi spot za pesmu Stav milionera koja se nalazi na idjvideos.tv YouTube kanalu. Vrlo zanimljiv spot prati numeru koju je Niki ponovo iznala na jedinstven način. Ljupka Stević izbacila je svoju novu pesmu na idjvideos.tv YouTube kanalu koja se zove Nemoj, nemoj. Za spot je i ovog puta bila zadužena ekipa IDJ Videos, a pevačica je u spotu nikad seksipilnija. Nemoj, nemoj to da radiš, nemoj nikada mi nešto braniš ti, jer će tada to što ne smem da nas rastavi. IDJ TV ekipa posetila je Natašu Bekvalac na pres konferenciji koju je održala povodom koncerta koji će održati 14. februara u Beogradskoj areni. Osim o koncertu, sa pevačicom smo porazgovarali o novom talasu muzike i mladim izvođačima koji su sve popularniji. Moraju da se naviknu da svaki posao koji radiš imaš nekog ko te podržava i nekog ko te osporava, da to nije sad jao evo samo nas napadaju pa mi se osporavaju, meni talent već 20 godina, šta bi ja trebala da kažem. Ali mene raduje što se mladi ljudi bave muzikom preko ovih ili onih, preko YouTube-a ili ne znam, odeš u emisiju pa gostuješ ili odeš na festival. I ne znam kome bi to uopšte moglo i zašto bi moglo da smeta. Nakon što su izašle pesme izvođača koji će se takmičiti na Beoviziji, počele su prognoze ko bi mogao da predstavlja Srbiju u Rotterdamu. Sudeći po broju pregleda na pesmama na YouTube-u, Andrija, Jo i grupa Hurricane su favoriti. Mladi youtuber i pevač ima blagu prednost kada su u pitanju pregledi na YouTube-u. Neizvesnost je sve veća, a publika u komentarima priznaje da su Andrija, ali i ove talentovane devojke odlični izbori. Bojimo se svih njih, to su sve... Boga najviše Neda ili? Boga mi Neda. Neda je stara garda, boga mi, ne znam ko je što, Andrija, Jo, Vane Mojićević. Vane Mojićević, Ivana Jordan, ko je tu sve? Sad da nabrojimo. Svi oni su mnogo duže na sceni, mislim, od nas. Dobro, Andrija i on nije, jel da? Pa dobro, on se bavi YouTube. Ali svakako, mislim, svi imaju više glasača nego mi. Mislim, mi imamo veliku podršku stvarno ovih fanova, ali mi smo se tek pojavile, pa ako prođemo... Svako ima svoju publiku. Dosta je bilo predrasuda o tome što se ja prijavio na Beoviziju, ali su reakcije super i čak vidim da ljudi pišu na Twitteru kao mislio sam da će biti ovako ili onako, ali sam se oduševio, tako da to mi je baš drago. Mija Borisavljević i njen partner Bojan Grujić bili su gosti u emisiji Kviz gde su proverili koliko se zaista dobro poznaju. Najinteresantniji deo je definitivno kada je ovaj par otkrio da ima razmerice kada je depilacija u pitanju. Ukoliko već niste, poslednji kviz kao i sve ostale emisije možete pogledati na IDJ TV YouTube kanalu. Koji deo tela bi žela da izdepiliraš? Ili da odeš na epilaciju, pošto sam dobila skoro neki vaučer za Epil centar. A ne, ti ne znaš koji deo? Ne znam. Stvarno ne znam. Ona mi ne da se depilira. Selena Gomez je već nekoliko puta brisala svoj nalog na najpoznatijoj društvenoj mreži Instagram, a sada i razlog zbog čega je to radila objasnila i u jednom američkom magazinu. Naime, pevačica smatra da ova platforma loše utiče na njenu generaciju, te da tera mlade ljude da budu identični. Selena je priznala da se svaki put izloguje sa Instagrama kada završi sa korišćenjem i da se trudi da ne lista predugo na homepage-u. Sonicov film je igrana, akciona avantura i komedija, inspirisana svetski poznatom i popularnom Sega igricom, u kojoj je glavni junak svetlo-plavi jež. Ovaj film vidjet ćete u sinhronizovanoj i titlovanoj verziji, a glas je glavnom junaku pozajmio mladi pevač Mateja Vukašinović. Pored Sonicovog filma imat ćete priliku da vidite i film koji će definitivno osvojiti srca publike. U pitanju su Paklene ulice 9, koji će se prikazivati u bioskopima od 21. maja.